emisije Biber. U nedelju ste imali priliku da pratite prvu emisiju takmičenja Live Shot. A u narednim minutima vreme ćemo posvetiti bendu koji je prvi odlučio da odustane od takmičenja i na taj način, kako su sami članovi ovog benda rekli, obezbedi dalji plasman nekom od mlađih bendova. Da li tu postoje još neki razlog, kako su se proveli na snimanju, kako su zadovoljni svojim predstavljanjem i još po nešto, čućete u prilogu koji sledi. Koji su u nedelju pratili i gledali Live Shot i navijali za band Collapse i razočarali se zato što su oni odustali od daljeg takmičenja. Pored mene je Kim iz benda Collapse. Ćao i dobrodošao na našoj emisiji Biber. Ćao, hvala što ste me pozvali na ovaj intervju. Evo da čujemo zašto ste odustali s obzirom na onako lepe komentare. Pa odustali smo zato što došli smo sa jednom namerom, a to je da malo izreklamiramo band, da pokažemo ono što imamo u najboljem svetlu, jel tako? A nismo, znači, ni došli da se takmičimo, pustili smo to nekim mlađima da se takmiče, da možda osvoje nešto, jer zaista nije nam bilo namera da osvajamo neka prva mesta i da se takmičimo. Mislim da smo učinili uslugu samim tim što smo odustali i nekom bendu koji je prošao drugi krug, neka da se više reklamira. Hajde da malo prokomentarišemo komentare žirija. Da li si zadovoljan? Poprilično jesam. Jesam, zadovoljan sam. Prvo sam bio vrlo skeptičan šta će se u stvari dešavati sa žirijem, pošto uvek imam neko mišljenje o žiriju, a ako dosta sa rezervom ih uzimam, ali moram priznati da su bili stvarno okej. Okay. Bili su stvarno okej, okay, sve su uzeli u obzir, pažljivo su slušali bendove, pričali su o svemu, o stylingu, o muzici, slušali su i od basiste, bubnjara, pevača, gitaristu, sve, obraćali su pažnju bukvalno na sve, na stylinge, na ponašanje, na scenski nastup. Zaista su to ovako odradili zaista profesionalno. A i ti si imao malo više prilike popričaš sa Petrom Jelićem, jesi srećan? Jesam, zaista sam srećan što sam bio Peru i baš sam ovako se dosta šalio na njegov račun, a moram priznati da je Pera stvarno ljudina i svaka mu čast, jako dobar lik. Kako sam čula od tebe malo čas kad smo neformalno razgovarali, ti si gledao Live Shot zajedno sa bendom Vrišti Pijaca, pa kako ste se proveli, kako si ti zadovoljen svojim nastupom, pa evo zašto ne i da prokomentarišeš njihov nastup. Ovo ću važi, naravno. Vrišti Pijaca, to su naši drugari, zajedno sa Švargom još i Prajom i mnogim bendovima koji su tamo nastupali. Juče je bio Zoli iz Praja, bubnjar sa nama i ekipa Vrišti Pijace. Svi smo zajedno u kucale, to u Pozitiv Family Studio, gledali vašu emisiju Live Shot. Bilo je sjajno, mnogo alkohola. Ja sam jedva danas izdržao na poslu i ne sjećam se šta je tačno bilo, ali se sjećam nastupa i jako smo zadovoljni, prezadovoljni smo, zaista moram da pohvalim emisiju, odlična je, odlično ste sve uradili. Nisam očekivao da će tako dobro ispasti i našim nastupom sam poprilično zadovoljan. Zaista je sjajan nastup, drago mi je što je sve tako ispalo. Što se tiče Vrišti Pijace, što da kažemo njima, svaka čast momcima, oni su jedan živi show i želim im svu sreću. Čula da je ovo takmičenje izbližilo neke bendove, pa da li je to slučaj kod vas, da li ste upoznali nekog zanimljivog? Pa naravno, upoznali smo dosta ljudi, ali praktično neke smo upoznali, ali smo većinu bendova znali od ranije, tako da nije bilo nekih baš sad mnogo novih poznanstva, možda ti mlađih bendova, sam video mlađih bendova po prvi put, ok, su klinici, svaka čast treba da guraju, a ove starije bendove poprilično smo znali sve, znači kažem, Praj, Švarglu, Vrište Pijacu, to je ekipa iz Pozitiv Family Studija koja non stop se družimo i sviramo uglavnom zajedno, tako da praktično sam sve znao. Ko je tvoj favorit? Moj favorit? Pa eto, mogu bi da kažem da je moj favorit Vrišti Pijaca, zato što ne samo zato što su mi drugari, nego zato što mislim da stvarno imaju nešto u sebi, imaju duha i dobri su, imaju sjajne pesme i mogu sa tim nešto da urade, zaista želim im svu sreću. Kad smo već kod Live Shota i promovisanja bendova, ti si u poslednjem intervju za emisiju Biber pričao o tome kako ti se čini da se nešto menja na muzičkoj sceni. Pa evo, ti si na muzičkoj sceni od 2005. barem što se Kolapsa tiče, ne znam za ranije, pa me zanima šta misliš o tome, šta se menja? Pa, definitivno se nešto događa. E sad, šta je to?
Klinci, kad kažem klinci, to uopšte nije pogrdno što da zovem klinci, ja volim da zovem klinci. Klinci smatram svu decu sa ulice koja i dalje veruju u rock'n'roll, odlaze na svirke, ulažu u muziku, snivaju bendove i trude se da se nešto desi. Samim tim što ćete pomoći nekom bendu dolaženjem na svirku i plaćanjem te mizerne ulaznice od 200 dinara, vi ste već pomogli. Mislim da je to počelo da se dešava. Pre 2-3 godine je bio totalni tajac i bendovi su jednostavno nestali. Nije najbolje i nije najsrećnija situacija što tiče bendova i rock'n'rolla, ali postoji ogromna želja i mnogo je nevolje oko nas i nesreće što od ovih političara i ova zemlja ide u jednom pogrešnom smeru, a volimo je svi zajedno i volimo rock'n'roll i muzika je jedan od načina ne da se pobegne od stvarnosti, jer rock'n'roll nije bežanje od stvarnosti, rock'n'roll je suočavanje sa problemima. I mislim da klinci imaju petlju da se suoče sa problemima. I postoje mnogo talentovanih klinaca i bendova. Sjajni su, imao sam par puta prilike da gledam neke od bendova. Pozdravio bih Šumare ovim putem, to je bend jedan sjajan u usponu. Ne znam šta će sa njima biti, imali su problem sa članovima koji su odlazili u inostranstvo, ali to je jedan veoma talentovan bend i da je takvih bendova više, bilo bi sjajno. Kanal 9 u pitanju, oni uvek promovisao dobru muziku i bendove, pa sam imala prilike da i sarađujem sa mnogim bendovima. Međutim, dešavalo se to da razgovaram sa članovima benda koji postoje 10 godina, a nisu izdali album. Šta misliš, zašto se to dešava? Mogu ti reći da su to taj problem izdavanja albuma. Mnogi bendovi prevazišli tako što su radili sve na svoju ruku, odnosno u kućnu varijantu snimanja, što nije najsrećnije, ali ostavi neki trag. Jednostavno, za jedan dobar album, onako ozbiljan, što bi rekli, potrebno je mnogo para, potrebno je mnogo vremena i jednostavno mnogi nisu spremni da se ozbiljno založe za pravu stvar da urade. Znači, pravu stvar tako što će izdati album, uložiti malo para, malo vremena, navežbati se najzad i ne samo drljati. Pošto mnogi smatraju rock'n'rollom jednom vrstom zezancije nedeljom posle podne sa drugarima u pivu. I to je okej. To je okej. Ali tako rock'n'roll neće opstati i zato je praktično i nestao sa scene 10 godina. Jednostavno se mora voditi računa o nekim stvarima, a to je da imaš dobar instrument i ole dobar. Teška su vremena i onda ljudi kao, sad ću ja kupovati gitaru od 1000 evra. Jednostavno tako mora da ide. Moraš imati dobar instrument, moraš biti navežban prvo, da znaš da sviraš tu gitaru, zatim je moraš imati i na kraju moraš imati snimak koji će nečemu valjati da bi ga neko islušao. Jer klinci su počeli ponovo, kao što kažem, uvijek se vraćam na njih jer oni su naša nada. Jednostavno neće da slušaju nešto što ne valja. Šta misli kad ne valja? To mislim na šuštavi zvuk koji je neko snimio u svojoj šupi. Jednostavno tako se ne radi, tako se ne može. Mora se malo uložiti u rock'n'roll. Evo i za kraj, sad je pravo vreme da ti postavim ovo pitanje. Šta je sa vašim albumom i šta možemo od vas da očekujemo u budućnosti? Sjajno pitanje. O tom albumu smo pričali proteklih jednog godinu i po dana otprilike. Album je... U stvari snimanje albuma je došlo do kraja, praktično smo snimili sve, sad je na redu postprodukcija, to radi naravno naš gitarista i producent, prvo mesto producent i moj veliki prijatelj Sale, kod njega smo radili sve i ostalo je da se završi još par back vokala i imat ćemo jednog specijalnog gosta na albumu koji će zajedno sa mnom otpevati pesmu For the Kids with Heart koju smo posvetili baš svim ovim klincima o kojima pričam sada. A to će biti Dragan Đakonović Đakon, pevač benda Muzike poludelih, pevač i frontman legendarnog benda koji postoji već više od 15 godina na sceni i zaslužan je za mnogo toga što se tiče hardcore i uopšte rock'n'rolla u Srbiji.